Dobar dan, dragi gledalci. Možda ste malo zbunjeni što smo u izmenjenom sastavu, ali to je zato što gledate specijalnu emisiju Na klopi kod poznatih. Ove nedelje imamo vrlo zanimljivog gosta, a ko je i koliko je poznat, vidjet ćete i sami. Ostanite s nas. Ćao. Kasnim. Kasniš. Standardno. Ovo standardno. Pa ne kasnim, u stvari ja ne vidim da je tu gost. Je li došao neko? Gost je tu, ti si gost. Ja? Ti gost. Kako ja? Pa lepo. Pa kako? Pa ti si postala poznata sada. Kako? Pa lepo, sad ću da vidiš. Hajde da vidiš. Što si mi tajanstven. Dobar dan, da li znate ko je Biljana Knjidić? Čuo sam, znam. To je voditeljka ove emisije na Te Panču, nova emisija. Na klopi kod poznatih, je li tako? To je ona voditeljka iz misije. Čula jesam, ali ne mogu se sjetiti. A ne, zato što ja nisam odavde. Da, znam, to je ona nova emisija što je TV Panču, klopa što poznati. Naravno da znam ko je. Eto, vidiš, Miki. Eto. Šta sam ti rekao? Ja, ne mogu da verujem. Pa kako je to moguće, ti vidiš? Postala si poznata. Eto, samo treba da se želi dovoljno. A kukala sam, kukala, kad ja postanem poznata, kad ja... I šta ću sad? Pa samo par emisija sa mnom određenih i... I evo gotovo poznata. Ovo si skočila. Nego, Zoki, to znači da bi ja sad trebalo da nešto pripremim za naše gledanje. Kao i ovi naši ostali gosti. Ovi VIP gosti. VIP, da, bome. Čekaj, razmišljam, sad ste me zatekli s ovim kuvanjem. Šta bih mogla? Imaš neko jelo? Mogla bi onu svinjetinu. Što najviše voliš. Ono, znaš, što sam pravila kod kuće, odnosi mi recept. Može. Može to. Dogovoriš. Znaš, svi su pravili neku piletinu, ovo, ono, a? A mi ćemo da udarimo malo po svinjsku. A mi ćemo malo, pa jesmo iz banata, jel mi? Malo jače hrane. Da. E pa, ajmo mi odmah da ne časimo časa. Jel mogu, jel kujna moja? Jeste, samo izvoliš. O, Bože, konačno ja! Evo, tvoja kujna, e! Moja kujna! A vidim ovo iznenađenje, i burjan ste odradili! I burjan smo odradili! Sve ste spremili! Bravo, momci! E sad... Samo da radiš. Sad ćemo pravimo pravi recept, ono, ti si mi ovaj recept dodao, ali može da se pravi u kućnoj varijanti, kao što sam ja, u rerni, ili tako? Tako je, u rerni, tiganju, kako god. Ali mi ćemo na raštilju, da? A mi ćemo na raštilju! Da krenemo! Mi imamo lakšu varijantu. Vidiš ti kakve su moje kulinarske sposobnosti. Evo ovako, na primjer, stavim ovu kesu da se ne bi ispreskala. A ovo, ćeš ti mi pomogneš nešto? Danas će samo kod mene da statiraš, kod drugih si pomagao. Ja ću malo da pomognem, pomagat ćeš mi. Dobro, zato sam ja pomagao. Ali ti da počneš. Kaj se svakoga, evo, dobit ćeš i ovog puta. Keteljicu. Našu keteljicu. Epa, hvala vam. Dobro. Evo, što se vežem. Jel to to? Jeste. I ja ću, da ne isplekamo ovu hladinicu. Zoki, malo ti ovde nešto si izbočilo. Ma ne znam šta, evo. Jednu stvar. Ajmo, ali nema veze, iako smo stavili ovu kecelju, ipak ćemo ovo ovako. Ipak ćemo, poliju, da se, da. Molim vas, kuvar. Tako, opusti ruku, opusti ruku. Ili iz globa, ili kako, iz globa? Ovdje malo, pa ću vidjeti. Gde je to opuštena ruka? Ovo je opuštena ruka. Dalje. Ajde. Znači opusti ruku. Dobro. Sad znam. Ajde. Da, mi nismo ni rekli našim gledocima što pravimo danas. Pravimo rolovani svinjski file. File, svinjski file, rolovani. U sosu. Ja sam ovo dovoljno ili još? Još. Još malo. Odlično. Šta kažeš? Odlično. Ko da sam ti prava koleginica, sa koliko njih sam kuvala. Sve sam im pore pokupila, vidiš? Idemo dalje. Sad ćemo da idemo dalje. Sad prvo stavljamo... Senf? Jes, vala, da, u pravu si.
Ovako. Zašto da. Senf? Ajde reci mi, ova kombinacija senf. Pa senf je ovaj... Može da bude tu u toj kombinaciji i začin. Dobro. A obično se maže na sve vrste crvenih mesa zbog arome. I tako. Dobro. Onda idemo redom. Šunka. Ovako. Tako. Koliko vi preferirate ovde u Il Piatu? Tri komada? Tri komada je dovoljno. Kačkavar. Moram samo malo pomeriti se da svojim. Vi, gospodine, vi. Idemo ovako. Kako beše, jedan rukohvat. I jedan prstohvat. Prstom, meni je ovo rukohvat. To je to. Idemo na idemo. Čepurke. Na čepurke, pečurke. Šampinjoni, da kažemo. Da. U listićima. Evo ga. Samo redate. Samo redate. Samo redate, jeste. Ali da ne preceruju, posle je teško. Mislim, najbitnije je ovo da se dobro ova šnicla, odnosno biftek. Izlupa. Izlupa. Razvuče, da posle nemate problema kada rolate. Da se opa. Idemo sad. Ajmo sad, tri. Bože, pomoć. Stranice. Kao prvo ovo. Malo da. Da? Da, da. Ajmo ovako. Prvo malo obradimo. Znači, samo... Da to ne ispadne. Preklopiš, tako? Preklopiš. Ovako. Tako. Dobro. E, sad. To sa strane držiš. Zašto sad, ovaj, meni je opet bitno da ja sad naglasim, da ja to znam da radim i tako. Ovde vi u restoranu nemate ona pomoćna sredstva u vidu čačkalice i to? Nemamo, mi... Vi to sve zapakujete tip pa top. Hoćeš da mi sad zadaš tajnu kako to ide? Ajde, ajde probaj, pošto ja kod kuće čačkalice. Evo ga, čačkalice, odavde ide. Tako je, odatle. Odatle, ovako. I tako. Drži i... ovo sa strane. Ovo držim sa strane. Malo se. Malo se dobijem ovim. E, tako. Mali. I sad pritisneš ovo. Ovo. Tako da, i sad napravi krug. Da napravim oblik. Da napraviš krug. Da ću uspjeti. Ako ne budem uspjela, da ćeš mi čačkalicu. Hoćemo, hoćemo. Ajde. I sad idemo ovo gore. Ne, samo krug. Aha, znači da rolam. Ne znam kako kući radiš, ali ovde idemo u krug. Pa tako, isto, ali znaš, mnogo mi je odlično. Eto, odlično. A? Odlično. Da napraviš jedan krug. Da provozam još jedan krug. E, sad samo malo ove stranice onoga. Jao, kako ću sad, to mi je uvek problem. Ovo uvek skupljam čačke. To će da se zalepi na roštilj. Molim te, pomoci mi. Znači ovo. Onoliko si pomagao poznatima, ja sam postala poznata, moraš i meni. To je to. Kreni to, molim te, ka kameri da vide. Da vide kako. I ovo ovako što... Kao sarmice kad pakujemo. Kao sarmice, da. Znači ovo. Možda sam malo nema šta da pobegne, da ne bi znači cureo kačkavalj. Mm-hmm. I to je to. Dobro. I evo videli ste da mi je nekako uspelo uz Zokijevu pomoć. Ja sam ono specijalno za tebe napravila na parče, a sad ti jedno za mene. A vi pažljivo pratite kako to profesionalac radi. I vama će poći nekoliko puta za rukom, pa probajte pa će ići. Izvolite, maestro. Što je lepo ženama koje imaju muževe kuvare. A? Pa ne verujem. Jel' tako? Da. Čekaj bre, kuvaš ti i po kućama ili samo ovde po restoranima? Pa po kućama samo za pare, ali... A, jel' ma, iz ljubavi da, ništa. Iz ljubavi radim na poslu. Pa kažu da to do ljubavi, do ljubavi se ovaj... Da. Najbrže dođe tu preko stomaka, kažu. Da. Može i bez toga. Čudesna jela. Jesam. Jesi stavljao neke tajne sastojke?
Samo neke travice. Neke, a? Ja, da. Čekaj bre, ko je zvezda ovde? Ko koga treba da ispituje? Ti mene ili ja tebe? Ja tebe. A, ti si već zvezda. Šta si napravio ovoliko? Ja sam rekla samo za tebe i za mene. A što pravimo ovoliko? Da. Nikad nismo četiri komada, dobro, nije bitno. Pa valjda će i ovi čelevi nešto da jedu. A misliš da i snimatelji imaju dušu? Pa treba. A, dobro, ajde daćemo i nešto. Pa smo zamenili ulog, jel? Izvini, Zoki. Ma dešava se i najboljima. Da, zašto je. Se može se desiti da snimim? Pa ne možeš da zamisli. E sad ćeš ti da vidiš šta sve može te zadesiti na snimanju. Ovo nije ništa. Mića, 17. put. Čekaj. Evo Bilju, čekam da mi priđe. Čekaj, Mićo. Evo, može, pukne. Mani to vino. Čuti, sangrija. Evo, slušaj me sad. Pimba. Da ga ne ljuštiš, uzmiš. Jelen? Nema. Da ćemo da uzmemo još malo kukuma. Može! Može! Ne brinite, nismo se vratili u prethodni vek. Ovo je zaista najava emisije Na klopi kod pozadi. Samo smo pokušali da vam dočaramo i vreme i ambijent. Pa ćuti, Vlado, moglo je da proći. Pa kako moglo da... Poštovani posetioci, dobrodošli na utakmicu. Gledaj, u mene gledaš sve vreme. Pa kako u tebe kad u njega? Pa, će ide s te kamere. Stavno, će s te kamere da ide. Pa da, ne ide s te kamere, ali ja mislim da taj deo najavljam tako. Ja ću tako i onda ću da prese... Ti gledaj u mene. Gledaj samo u njega. Ja sam mislila da će ti da presečeš i onda da se vidi da... Ne, da ovo nije HD, znaš. Ajde. Neka igra počne! Prodato! Ajde, prezo, uključit će se zeleno! Vrti! Op, op! Pazi, pašće na kamion! Joj, joj, joj! Mi moramo da krenemo, ljudi! Nemoj sad da mi snimaš! Ne snimaš zato što ti ne radi. Ne radi ti. Mene uvijek malo iz gornjeg rakusa. Odmah se dogovorimo. Molim vas, mene ne donji rakus, mene samo gornji rakus. Eto, vidiš šta sve može se desiti na snimanju kad nisi... Strašno. A? Kad nisi... Nego, raspaljuj taj roštilj, bre. Roštilj spreman, ajmo. Spreman? Gotovo. Ajmo, ozirajte su kamerman i lani. Ređe. Opa! Jer ovako idemo odavde. Tako, može, opa. Da. Jedan, dva, tri. Približi ih malo, približi ih jedan do drugog. Tako. A da, to je taj. Najtaj. Pa ne znam ja to zašto ti rekao da ja u redi, pa to već bude. E sad da bi kako, dobili, ovako? Da bi dobili rednu stavljamo prvi. Tako. Ušuškaj dobro. Au! I to je to. Nalepila sam prst. Nema veze i to je deo. Jel može ovako? Odlično. Idemo dalje. To. E, sos. Da li je friteza vrela? Vrela. Friteza je vrela. Ajmo onda. Ajmo onda mali sad. Ja ne znam kako ovo ali to ću da sačekamo još za to. A da, da napravimo da, sos. Sos idemo ide sos. Od... Šunka. Vidi me, letim po kuji, vidi me. Nema šta. Ja dovoljno... Odlično. Kostice. Sitne. Sitne. To. Jel dovoljno ovako, pa ćemo poslije da okrenimo. Da, da. Evo ti posjeti toga. A? A, prost. To ostamo dalje. Evo ga. Dobro.
Dobro, ne treba tu puno ni šampinjonima, ni... Ni šunt. Ni šunt. Šunti. Od. Opa! Jao, Zoki! A čime ću da ga ovaj... Evo tu nam je špakla. Ajde. Hoćeš ja? Ajde, moj. Ajde. Nema, nisam ja osigurana da se da obedite tamo. Da ih malo povodnjemo i to je to. Opet ih popri. I opet ih popri. To je to. Malo ćemo damo tona. E, samo da kažemo našim gledateljkama. Pošto preporučujem ovaj recept, kako temperatura, kako uredni da to... Kako uredni to na nekih... Piktek. Na 200 stepeni, laganica, malo vode, malo ulja. Malo, u stvari da mi kažemo da sve što se kuva onako ljubavlju. Pitam jednog prijatelja, kao isto tvoj kolega kuvar, kako tebi to ispadne tako, a meni ne može? Kad onda... A on kaže... Pa ti, Biljana, kad bi se malo posvetila, kad bi malo strpljenja, vremena, ljubavi... Da ne želiš o vama, da ne želiš o vama. Nežnih reči... I to bi bilo uvek... To bi bilo to, evo. Pa da. Ajde, molim te, vidi kako je lepa šunkica. Ajde, moraš malo da uspeva. Ajde, ni. To je to, još malo i gotovo. Dobro. Stavljamo posle kajmac i to je to. Da, to je bitno. Sos je spreman. Sos, znači samo na ulju šampinjoni i ovaj... Eto, znači da dodamo malo vegetice. Ajmo, prstohvat. Prstohvat, jeste. Još veći? Dosta. Dosta. Fuh! To je to. A misliš da sad već možemo da stavimo? Hajmo. Ja mislim da... Hajde, još jedan minut. Još jedan minut, hajde. Hajde. Od viška glava ne boli, pa ni minuta, tako, a? Hajde. I sad će hajmak da se... A koliko zoki ti sad ovde staviš po tvom ovom? Za ovo što nam treba, ovde stavimo sve to. Ovo, koliko je to? To je pola kilograma. I to su ove tvoja, moja porcija i Ivanova i Igorova, tako? Tako je. To je znači sos za 4 osobe. Jaaa. I znači... Sos taj se ne kuva kada se stavi kajmak, nego samo se kajmak otopi od te toplote pečuraka, šunke i... I to je to. To je to. I ovaj, pa gledaj mi to, malim te da mi... Evo gledamo. Taj bifštek ne... Ajde, ovo ćemo još jednom da okrenemo. Bravo, i ovako lepo izgleda, kako je boja lepo. A ne ispadne tako urednje, znaš? Ne ispadne tako urednje. Pa tako, vruće malo. Malo vruće i ovdje, da. A ovo vam je gotovo zapravo kad se ovaj kajmak rasturi. To je to. Tu više nemamo šta da radimo. Dobro. I ostaje nam samo još da... E, viš da je ovaj postao težak? Težak. Ma? Koliko dugo si ti baviš ovim? Pa nekih 15 godina. Tek. Tek si na početku. Ovo je gotovo, ovo je spremno. Završamo, mi smo isključili, jesmo, tu je to. To je to. Ostaje nam ovo, slatkiš. A slatkiš za kraj. To je delo. Jel da? Tako. Samo me gledaj. Tu se ne mešaj. A ja ću da pustim ovo. Može. Provedite vaše posebne trenutke u novootvorenom restoranu Il Piatto. Uživajte u prelepom ambijentu uz širok izbor hrane i pića sa vašim najmilijima, prijateljima ili poslovnim partnerima. Kapacitet je 65 mesta, pa je restoran Il Piatto pogodan za poslovne ručkove, manje proslave, venčanja. Čekamo vas! Il Piatto. Proleće je stiglo u Nađin kutak. Neka stigne u vaš dom.
poslovni prostor ili svečanu salu. Obradujte vama, drage osobe, prelepim aranžmanima koji se dugo pamte. Nađim kutak. Vajfer distribucije. Prvomajska 43A, Pančevo. Renault Auto Panta. Specijalizovani servis za vozila francuskog porekla. Nudimo servisiranje vozila, servis autoklima i fabričku dijagnostiku. Nudimo i prodaju originalnih rezervnih delova i potrošnog materijala. Renault Auto Panta. Te tajne kulinarski, to nije ovo tajno, nego je lepše. A? Moram da operem i ja ruku, vidiš? Ajde. Ne mogu, paziš na taj vrat. Da ti se ne ušine vrat. Da mi se vrat. E, da, dakle, znaš Zoki, da? Ja ne pospem to brašom, nego prezlama. Dobro. Nekako mi lepše bude i hrskavije posle kad ispečem. Dobro. Hoćeš da vidiš, ili ti tako isto? I ja tako isto. I ti tako isto. Opa. Evo ga. To je to. Ja sam ovo spremila. Jesi ti završio? Ja sam gotovo. Gotovo, a? Gotovo. I pomfrit, i sos, i sve je gotovo. Sve je gotovo, znači ja idem na serviranje i čekam tvoj kolač. Pa šta? Slušaj me. Ajde. Sad kad budem ovo umutila, za 7 minuta, samo mi narihte redno na 250, koliko, 250, a? Vredna je. Spremna? Spremna. Šta pa mi vreme? Verim vreme. Sastojka, dakle, jaja, šećer, 4 jaja, 160 grama šećera, 120 brašna, umutila. Nemam tajni sastojak ovog puta kao ti. Zvuk je ovo gotovo, mogu? Ajde vidi, čekaj, evo ti kašik. Da, to je to. To je to. Pomešamo i znaš šta mi sad... Sad mi je super što mi je spremljen onaj plek za mafine, znaš. Ovo se zove... Kratili smo posao. Ha, da. Ajde. Hoćeš mi pomoći malo? Šta, da muti? Malo. Ajde. To, moraš da naučiš i ti nešto. Jeste, ovo. Evo ga. To je to. To je to, snipamo. A ti nas jedan. Gotovo? Sve je gotovo? Sve je gotovo. Samo jedno. Evo je. Opa. Ko? I idem. Zok je spremna redna? Redna. Može? Može. Ajde. Tako da? Tako. Hot, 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 hot. O? Hot. Gotovo. Stopi vreme, brzo, brzo. Vreme. Brzo, brzo. Idemo. Ti šta ti sad? Ja sam gotov. Gde nam je sad? Ovo se peče tačno 7 minuta. Na 250 stepeni, znači sada je... Dobro. Stopnula sam vreme, ti si... Vreme, a ja sam gotov.
Evo, skinuli smo kecelja, ona ti ostaje, da znaš. Okej, pošto hvala. Pošto si poznat. I ja ću ovo da zadržim. I ja sam poznat. Evo, čekamo naš vrat, ako se vrat ohladi, onda čovjek zna da se ušine malo, a? Tako. Hoće da donese ovi tvoji taj vrat? Trebalo bi da će se to odnesi sad. Nema Ajde, veze. Čekam. Još malo da izgladnimo, pa... Pa nije, dobro je. Kažu da kad se nešto pravi, čini mi se da sam to već rekla u nekoj od emisije na klopi kod poznatih, kad praviš neku klopu kod kuće i hoćeš da napraviš onako pravu feštu, onda napraviš, okupiš što više drugara, daš što zvučnije ime, neko nešto, fancy, znaš, ala i to, i što biše treće, žalim se, a treće je da što duže spremaš. Da si joj hladnije i onda posle kad doneseš oni kažu Zoki, što je ovo strava? Znači ne može da promaš. A oni gladni. Sad će vjerovatno i ovaj svinjski vrat biti tako super, a? 100%. Ako ga ne donesu uskoro, bit će najbolji na svijetu. Evo, dok čekamo naše jelo, odnosno našu klopu, ja ću se vratiti našim dragim gledalcima koji su vjerovatno i ovoga puta uz nas. Malo sam pomalo, moram da kažem, tužna. Zato što će ovom emisijom, koja nadam se vam je prijela, bila takva kakva jeste, namerno smo se trudili da bude spontana, ovo će biti kraj ovog serijala, emisije Na klopi kod poznatih. Tokom jula i avgusta meseca imat ćete prilike da gledate reprize i da se podsjetite nekih dobrih recepata, dobrih priča, dobrih gostiju i dobrih klopi. A od septembra ćete, nadamo se, kada se vratite sa svojih godišnjih odmora i vi biti s nas i zajedno sa nama ispratiti početak novog serijala. Ajmo tu klopu, zove. Ajmo. Gladno, zove. Da ste gotovi? Izvolite. Hvala vam. Nije me trema. Šta? Pa nisam ništa promašila, ali tako? Gledaj. Šta možda da bude? Odeš. Da krenemo? Ajde. Ajmo. Lepo si ovo dekorisao, da ti kažem. Pa hvala. Jasno, to je to. Kao kad u kući napraviš, ne? Pa nije, nekako ti priznam, ispadne lepše kod tebe u restoranu, a? Ja zbog roštilja. Ja zbog roštilja? To posto. Evo, zvolite. To je to? Hvala. Pa i odmah. Hvala. Evo, Zoki, ti objasnim. Da vidimo. Vidiš? Zašto se peče 7 minute? Zašto se zove Vulkan? Zato što je unutra lava. Ali vidiš, samo da meni curi ta lava. Dok ne pojedem ovo slano, pa da navolimo na ovo slatko? Pa da navolimo na to slatko da se ne ohladi i ne stegne čokolada. Da rešimo mi ovo što prije. Već sam se skoro ponajela. A sad moramo da se pozdravimo sa našim gledacima. Hvala vam što ste tokom ove sezone bili uz emisiju Na klopi kod poznatih. Bili ovde u restoranu Il Piatto, družili se sa našim Zokim i sa svim poznatim ličnostima koje su kuvali samo za vas. Budite nam zdravi, veseli, odmorite se do septembra, a onda u nove radne pobede, u nove recepte i u nove emisije Na klopi kod poznatih. Do septembra, doviđenja. Jedi, Zoki, slobodno, izvoli. Ajde.